Dobar dan, ja sam Nikola Stanojev, vi gledate emisiju Direktno. Moj današnji gost je gospodin Dejan Petar Zlatanović, glavni odgovorni urednik Srbininfa. Dobar dan i hvala vam što ste danas sa nama. Pomoć Bog i dobar dan. Bog pomogao. Gospodine Zlatanoviću, ruska vojna operacija se zahuktava. Imamo poslednju vest da se istočni deo Donbasa, gde se nalazi ukrajinsko uporište, žestoko granatira. U kom pravcu mislite da će ići dalje? Imajući u vidu da ste imali mnogo analitičara koji su govorili o tome, u kom pravcu mislite da će ići dalje ova vojna operacija? One informacije koje ja imam sa ruske strane, imam par prijatelja u Rusiji i s njima sam razgovarao i oni su u neformalnom razgovoru. Znači, ja ne mogu da tvrdim sad da će to biti 100% tako. I sami su oni rekli da jedino Putin zna do kraja šta će biti ljudi oko njega i da sve ostalo su priče, tračevi, analize, ali ajde da prenesem šta misli ruska strana, jer ovde u našim medijima, nažalost, je manje takvih informacija. Uglavnom imamo informacije sa druge strane. Evo šta kažu Rusi sami, i jedan od izvora je čovjek koji je na ratištu, znači koji povremeno ratuje pa ide u pozadinu i tako dalje, ali više tih izvora se slažu u jedno. Znači, Rusi između sebe pričaju da ako do kraja jeseni osvoje ili oslobode, kako ko kaže, zauzmu Nikolajevo i Zaporožje, oni će do kraja jeseni, da, oni će ići do Kijeva sigurno iduće godine. Znači, Kijev će im biti cilj, cela je Ukrajina vidiće. Ali ako i krajni ciljevi su Odesa i Harkov, to je ono što se svi slažu da bez toga neće se završiti operacije. A ako ne osvoje ta dva grada do kraja jeseni i bude problem u tom smislu, onda će oni na Kijev se neće ići, ići će se Odesu i Harkov, ali zavisi od situacije na terenu, oni očekuju iduće godine da će se završiti. E sad, desila se promjena na frontu, to mi je podvukao pre svega ovaj izvor koji ratuje. Rekao mi je jednu zanimljivu stvar. On prvi mjesec dana nije bio na ratištu, ali su mu pričali ljudi, ali kasnije je bio. I kaže da su stvarno u početku Ukrajinci bili žilavi u odbrani i da su imali ispred sebe ne samo ideološke ostrašene borce, nego su imali iskusne ljude koji su godinama ratovali, koji su znali da ratuju, koji su znali da se nose sa Rusima i da je zato spore išlo i da su malo Rusi bili iznenađeni. Nisu očekivali toliko dobar, jak i snažan otpor. Ali šta se dešava, pogotovo je to pokazalo se u Severnom Donjecku, Lisičanskom, da su ih po izgledu Rusi slomili. Slomili im to jezgro koje je bilo najtvrđe, da je to počelo sa Mariupoljem, kad su, nije samo to zarobili par hiljada ljudi, nego to su bili par hiljada ljudi spremnih da idu do kraja i ljudi koji su ne samo mogli da motivišu, nego pre svega zastraše sve ostale koji ne žele da idu. I ja mislim da su tu Ukrajinci napravili neku strategijsku grešku, umjesto kao nekad komunisti što su, nisu sve političke komisare nabili u jednu četu ili jedan, nego su ih rasporedili da svako bude politički komesar u jednom batalonu, odredu ili četi, vodu, kako to ide. Ovi su ih nabili na par mesta i onda Rusima je bilo lako da tu jednu grupaciju, tu jezgu razbiju, zarobe i tako dalje, da drugu načinu i sve ostalo. I šta im se dešava? Ukrajinski vojnici više toliko se žilovo ne brane poslednjih mesec dana, lakše se predaju, spremni su da lakše popuste, da ostave tehniku i sve ostalo. I Rusija je to malo iznenadilo, zato su oni relativno brzo osvojili ne toliko Severno Donjec koliko Lisičanski. Lisičanski, oni ljudi da znaju, oni na brdu, a sad imate ravnicu okolo. I oni su očekivali da će tu biti malo teži otpor i da će stvarno im trebati vremena. Oni su relativno se ušetali, mislim relativno, ali su se ušetali. Nemamo da zaboravimo da je samo par nedelja pre nego što je pao Lisičanski, Zelenski došao u posete trupama tamo. Jedan od razloga je zbog toga da bi podigao moral. Tako da Rusi su iznenađeni sa tom, mislim iznenađeni, ono, ide im u prilog i sad tu ima korekcije planova.
bit će malo ofanzivniji nego što su očekivali, jer vide svoju šansu. Da su Ukrajinci po tom pitanju načeti i shvataju da se sad stvarno lomi. To je prebila pretpostavka na papiru i tako dalje. A sad ti vidiš i na terenu da je to tako i da je treba vršiti pritisak na vojsku, pre svega na infrastrukturu. A da je to, ima to veliko uporište, govori još jedna činjenica koju sam ja govorio u prelistavanju sa Draganom Petrovićem. Što ja pratim ukrajinske kanale, portale i sve vaše gledaoce upućujem da stvarno prate ukrajinske, bolji su nego ovi naši prozapadni ovi. Ukrajinski kanali, verujte mi, manje su laže, imate manje laže, manje spina nego na jednom N1 novo. Sećam se, Popasjan je grad. Ovi Ukrajinci jave da je prevozio to strane Rusi, da su se povukli na N1, žestoke borbe, naslovu, da. Borbe. Znači, suludo, Ukrajinci javljaju da su se povukli ovi... ovih bodre. Ovi još govore o nekom bodre, samo što neki komentatori što kažu, čitajući naše vesti, imaš utisak koliko ih Ukrajinci će sutradan osvanuti u Moskvi da piju kafu. Mislim, otprilike to su naše vesti. Ne znam zašto. Google Translate prevodilac je stvarno dobar. Sa ukrajinskom na engleski, ako znate engleski je fenomenalan, skoro vam to je bez greške, a na ukrajinskom na srpski, to su više greške u padežima i sve, ali možete bez kontekst problema. Kontekst da dovedete, da. Ne samo kontekst, nego to skoro može da vam se desi u 3-4 rečenice, 2 ili 3 reči da su vam nepoznate, pa ako su baš bitne, onda pređite na engleski kao ja, ili uzmite engleski odmah ako vas ne mrzi, pa prevodite i sve ostalo. I on, pre svega Telegram kanale pratite, i ruske naravno na Telegramu, ali i ukrajinske, i onda šta se desi tamo, ja mislim Kijev Today neki, zaboravio se nešto tako, ima portal njihovi, sad analiza je bila Kijev Daily News, čini se, tako nešto je bilo, sad analiza njihovog jednog stručnika koja je bila jako zanimljiva pre mjeseci po dan. Kaže, šta ako mi Ukrajinci imamo totalno pogrešnu taktiku, da je možda Rusima cilj ne da nam unište infrastrukturu, zauzmu gradove i sve ostalo, nego da nam pobiju vojsku. I da oni tako prave taktiku i sve. I kaže, zašto mi branimo po svaku cenu neka mesta i onda se ispadne, da, a ne povučemo se na vreme i sačuvamo tu živu silu, što opet, kažem, ide u prilog ovim ruskim mojim izvorima, nego ratujemo za neka kote, za neka uporešća za koje znamo unapred da će kad tad pasti. Tako da, ja mislim da je sad pre svega borba vezana sa time nekoliko da se osvoji prostor, koliko da se protivnik polomi, mu se polomi kičma. I završit ću se jednom zanimljivom vešću. Sad to je posredne, isto je ruski izvor, ali posredne nije baš bukvalno data sa terena, ali to je on priču čuo, da su došla neka ekipa na ratištu i to ja mislim ko Zaporožje, ali nisam siguran, nemojte me. Negde tamo gde je ili Herson, gde manje više nisu borbe. Iz Ivano-Frankovske oblasti je došlo, znači to su oni unijati ultra Ukrajinci, sve, koji su 2 meseca bili u Poljskoj na obuci sa novim naoružanjima, ovo što je pristaklo pro zapadne. Sada su ovi Rusi očekivali prilike da će biti tu borbe, fajte, da će se otvoriti taj deo rata. Šta se desilo, javljaju Ukrajinci. Ajde vi da gađate, mi vam kažemo ko ti deo oružja da gađate, ali da se mi malo povučimo, da nas ne pobijete, tako da nas ovi sklone sa ratišta, nemamo čime da ratujemo, da nas povuku. Jer ljudi neće da ratuju. Kaže da ako je istinita ta priča, ja mislim da je istinita, to govori o moralu tih trupa, jer to nisu ljudi koji su 8 godina ratovali, nego koji su bili u dubokoj pozadini. Morate da shvatite, nama je odavde iz Beograda, pa mnogima u Beogradu je Priština, daleko, koja je na 300 i nešto kilometara, a tek jednom Rusu, kom je, ja Rusu, Ukrajincu, Kijev, od Donbasa 600 tako kilometara udaljen, to je koliko Beograd do Soluna, a jedan Lavov, ili taj imam Frankovska oblast, ili ona Zakarparska oblast, gde su pre svega Mađari, Slovaci, Rusini, koji najviše pružaju otpor mobilizaciji. Inače, imate one snimke kad ih jure po parkovima, ljude koji izvedu decu, pa ih jure, jer neće uopšte da ide. Oni su udaljeni od Donbasa skoro 1000 km. A Lavov je bliži Beogradu nego do... Malo ljudi zna,
na primjer Lavov, Lvov, taj njihov glavni centar inače bio u istoj državi kao i Zemun 200 godina i da su Zemun i Lvov, baš sam gledao na karti udaljeni koliko Zemun i Sol. Mm-hmm. Znači to je ta destinacija otprilike, a relativno je blizu i geografski gledano, onda to u Lavovu je bliže dešavanje u Subotici, Zemunu, nazovimo, nego u jednom Donbasu. I to oni možda su na papiru toliko veliki Ukrajinci, nacionalisti, fajteri i sve ostalo, ali mnogi od njih kad se suoče sa pravom, s pravim ratom, kad vidi, osjete šta je metak i šta je, one si na Telegramu se pojavila taj kratak TikTok snimak na devojka, nekim njihova manekenka, pa se pojavila na otišla na ratištu i ono sebi bombe, ono u rovu i ona kroz plać, i sad i mnogi sažaljevaju, ne znajući kontekst, da je ona se javila drobovano, ali kroz plać, pa ona ne može da veruje šta se dešava, kaže ja ne mogu glavu da dignem satima, idem su u WC. Zanimljivo. Tako je. Mislim, to jeste banalno i sad glupo, ali to jeste scena koja govori o šta preživljava ukrajinska vojska na ratištu. Tako da, tu ostaju, ja kažem, ostaju karte otvorene, te analitičari, mi kad kažu nešto, oni mogu kao ja da predvide, da analiziraju nešto i manje više da pogode, ali ja mislim da Putin i okolina samo znaju, dok pretpostavljam, oni idu, krajni cilj jeste ne toliko možda da se Ukrajina uništi kao na državi sve, ali Ukrajina ne sme da bude u NATO, Ukrajina ne sme više da ima vojsko. Ona je imala posle Turske najbolju vojsku u Evropi i Velike Britanije. I to nije zanimljivo. I to, a imala za razliku od Velike Britanije vojsku koja je ratovala, ajde i Turske ratovala, znači to je jako dobra, relativno bila vojska i to je velika zemlja sa velikim potencijalima bila. Znači da je odsek od NATO, NATO pakta da joj unište vojnu snagu i da po mogućstvu, ako već je režim taj koji je na čelu Ukrajine, koji je antiruski na stajalištima rusofobije, da ga toliko oslabe i sve ostalo da on može biti, ne može ni regionalna sila, nego da bude tu, da bude na nivou kao na Kosovu, što je Kurti, otprilike samo smetalo, sam po sebi da ništa ne znači, i da se onda Ukrajina podeli. To je definitivno. Dnjepar, neko moje stajalište na osnovu svih informacija, kažem, Dnjepar je granica do koje će najmanje da pristanu Rusi, po meni. To je, e, da, i to je, to se ne govore, a to su mi Rusi potvrdili, Sumska oblast isto ide, sigurno Rusi bez nje neće, ne zato što tu ima prorusko stanovništvo, baš naprotiv, nego oni hoće celokupnu granicu koju imaju sa Ukrajinom da je pomere. I Sumska oblast zbog toga ide, znači skroz da je pomere u dubinu, s tim što Rusi su pričali o nekoj novoj Rusiji, vidimo, a sve više obrnuto sad i Donetsk i Luganska i Zaporoška oblast i Hersonska, koji predstavlja, oni govore da hoće direktno ujedinjenje sa Rusijom. Ja mislim da će to se i desiti. Da je priča o novoj Rusiji već kako ide rat prošla i više nije aktuelna. Možda je bila pre 2-3 meseca, ali sad definitivno ne. Poštovani prijatelji, mesecima se naša produkcija nalazi na udaru cenzure. Emisije nam se brišu ili se na njima ukidaju reklame. Za 5 godina postojanja pokazali smo da naš posao obavljamo profesionalno i bez političkih i drugih uticaja. Cilj nam je da udaramo još jače i da poboljšamo našu produkciju. Podržite naše napore kroz dobrovoljnu članarinu. A mi ćemo uzvratiti dodatnim, novim i kvalitetnim sadržajem. Možete nas podržati pritiskom na dugme Join ili Pristup, nakon čega ćete odabrati mesečni iznos donacija kao i način plaćanja. Celokupna transakcija se odvija na serverima YouTube-a i potpuno je bezbedna. Hvala vam što nas podržavate. Bivši ministar i šef diplomatije u Litvaniji izazvao je pravu buru komentara u Litvaniji. Ja volim da pričam o Litvaniji jer imam utisak da tu lako može nešto da se dogodi u narednom vremenskom periodu. Prokomentari su izjavu predsjednika Rusije Vladimira Putina, gde on kaže da se Ukrajina navodno zagreva u, da se Rusija zagreva u Ukrajini. Zatražio je hitno od Europske unije i NATO-a da pojačaju više, da šalju više oružja, da šalju više stvari koje će pomoći ukrajinskoj vojsci. Kako komentarišete tu izjavu i da li postoji mogućnost da Rusija komotno krene u nekom momentu i na Litvaniju?
Znači, to je najveći problem u celom ratovanju. Mislim, jednoj i drugoj strani. To je opet ljudstvo. Kad smo kod ljudstva, u Rusiji je krenula sa... Rusija ispisuje, kad je u pitanju ratovanje, stvarno stranice koje su nesvakidašnje, koje će se proučavati, ja mislim, dok postoji čovečanstvo. Ja, ne, evo, ko istoričam, ne pamtim da je neko sa manje vojske proporcionalno krenuo na neku drugu stranu. Uglavnom, skreću se mnogo više vojnika prema drugome. Ako imaš manje, to je proporcionalno malo. Rusija je otprilike 2 na 1, 3 na 1 je u korist ukrajinske vojske. Da se govorim ljudi koji su na ratištu. Naravno, Rusija ima mnogo veću tu pozadinu i može, eventualno može da iskoristi, ali ih nije ih pustila na ratištu. Oni sami kažu da je oko 200.000 gore. I da je to neki maksimum. Da, da, gore, dole, trenutno. Ja i one izvore koje imaju, oni imaju još 100.000 ljudi spremni da u svakom trenutku ubaci, nego znaju da ako na duže traje rate, da ih treba odmeniti ovo, i tih 100.000 ljudi se sprema svakodnevno da u svakom trenutku može da uđe. Ili kako postepeno, ono, hiljada po hiljadu, ili u jedan put da bude neka promjena, ili da u jedan put grunu Kijev ne može sa ovih 200.000, tako da imaju. Ali govorim, problem je što mi smo hedonistička civilizacija postali. Jedna i druga strana, i Rusi imaju taj problem. Ljudi neće da ratuju, neće da se bore. Imate tehniku, imate sve sad, imate zalihe, imate, ne znam, sve, ali nemate ljudi koji hoće da bore se i da ginu. Nemate kadar koji će to da izvede. Što bi rekao Stalin, uvek se svede sve na pitanje kadrova, i on se na kraju bilo šta da radite u politici, kadrovska politika je ono što određuje stanje na terenu. Samo jednu dikresiju, ovo što nam se dešava u Srpskoj pravoslavnoj crkvi se dešava i zato što mi imamo 250 do 300 monaha koji biraju 40 vladika. Nemamo, što se kaže, stratešku dubinu u Srpskoj pravoslavnoj crkvi da bi imali dovoljan broj odgovarajućih vladika. Da se vratim na Litvaniju. Da, da, Litvaniju. Taj, tako da ja mislim da Rusija niti ima želje, niti namerava ne da otvara široki front. Ne zaboravljamo, ima još vojsku i u Siriji Rusije. I to dobre ratnike, nije veliki broj, ali ti ratnici, te kako bi ta tehnika bila iskorišena na ukrajinskom ratištu da može. A oni su u Siriji, ima ih i u, zaboravljamo, u centralnoj Aziji, tamo imamo Kirgistan, Uzbekistan, malo Kazahstan. Evo, imaju problema sa Kazahstanom Rusi. Sad Kazahstan hoće da izađe iz tog nekog valutnog sistema koji postoji. Tako da tu stvari još nisu do kraja rešene u Kazahstanu. To je izraelski problem, što ja kažem. Ovde je sukob jedan veliki, ajde da se ba geoistorijski, između Hazara i Slovene, koji mora da se reši. Ja mislim da je ovo početak rešavanja tog sukoba, i on može na tri načina da se reši. Hazare pobede, Sloveni pobede, i neki napravi se civilizacijski dogovor između sve. U svakom slučaju, pobeda jednih i drugih, ako bez tog dogovora, znači da će jedni morati biti izbrisani sa istorijske pozornice. Ne govorimo o Hitleru istočnom pitanju, nego u smislu o tome da će biti poraženi, nikad neće davati elitu i bit će asimilovani. O čemu se radi? Hazar je ovaj Zelenski, cela ta ekipa u Ukrajini su Hazare. Ja namjerno govorim Hazare, to su, znači, ovi Aškenazi, nisu Sefardi, nisu, to nisu Jevreji koji su poreklom iz Starog Zaveta Jevreji, to su istočnoevropski Jevreji, i oni imaju drugo, to mogu sad, ako hoćeš, a mogu u drugoj nekoj emisiji baš da objasnim, i to je na osnovu izvora koji sam čitao, što profesor, to je knjiga 13. Prime, čovjek koji predaje na Tel Avivskom univerzitetu je o tome pisao, ne vezam. Izrael je jako, to malo ljudi znaju, ima, na primjer, u porušuju Kazahstanu, i on deluje u Srednjoj Aziji, u tim republikama, na ovaj ili onaj način, što sa kapitalom, što sa pokušajem da se inflate ubaci na ove ili one način. A Borak je, onaj Borat, da. On je iz Kazahstana, isto i Jevrejn. Čisto, ali dobro, on je tamo autohton, ali govorim,
Ne, u poljoprivredi je ogromno ulaganje Izraela. U čemu se radi? Tu je veliki civilizacijski sukob. Da, Jevreji su dan danas drže, mislim, Jevreji Hazari dan danas su jako moćni i snažni kad je u pitanju ruski finansijski sektor. Sberbanka je njihova, dobro, Narodna banka nije, Sberbanka je njihova. Onda najveća banka koja je bila u Ukrajini, Alfac se zvala, on je Jevrejin čovjek iz Lavova, živi u Moskvi, što govori o toj isprepletenosti i povezanosti. Taj sukob traje već 200-300 godina, da se ne zavaravam na ovaj način. Da, u američkoj administraciji, ja sam nešto, seo sam ajde da vidim, bilo mi ono, ne znam da li si gledao Pastir film sa De Nirom, pa kada pitaju oni, kad Medellin se zove, Demon, kako se zove onaj glumac glavni, i sad on sedi sa jednim Italijanom, Italijan kaže mu, mi Italijani, eto, imamo mafiju, Irci imaju porodicu, Jevreje imaju religiju, šta vi Anglosaksonci imate, kaže ove, mi imamo državu, vi ste svi došli kod nas, mi državu, držimo državu. E ja bojam se sa Bidenom da su izgubili tu državu. Jer ja sam uzeo teo da vidim ko je u vladi Bidena, čisto me zanimalo koliko je Vespovac. Trump je bio iz, pravi Vespovac, ali Vespovci su, dragi gledalci, white Anglo-Saxon people, odnosno svi oni koji su protestanti, pre svega Englezi, Šveđani, Norvežani, koji su stvarali tu Ameriku manje više. Znaš koliko je Vespovac u novoj vladi? Nijedan. Nijedan? Nijedan. Ima jedna žena koja je polu, ima polu norveško poreklo, polu nešto dijansko, i ima jedan tip koji ima to dansko neko poreklo. Polu isto, ili baba mu je bilo. Svi su ili katolici, ili su Hazari. Ja, ajde da vidim, baš su Hazari, da vidim Jevreje, odakle su, svi su poreklom iz carske Rusije, jedan je samo iz Kube, jer oni, to su državni sekretari, oni nemaju ministre, nemaju premijera, njihov predsjednik i premijer. Ti, to su ti, čisto da znaju ko se državni sekretari, i svi su oni... taj čak koji iz Kube došao, ja mislim da je sad je ovaj Španac Sefer, nije i on je prvom kazan, opet, znači i oni drži, to je taj sukob koji postoji o tome ko će držati dominaciju nad što ja zovem ovo kopnenim okeanom, a to je prostor od Atlantskog okeana do Tihog okeana, Evroazija što bi neko rekao, ja to volim kopneni okean, ko će dominaciju držati, i sad to taj sukob postoji. On je trajao vekovima, na ovaj ili onaj način, oktobarske revolucije, posledica tog sukoba, pa imamo i tu plemu Stalin kad je povratio, pa se vraća opet sa Andropovim, tada Kazarska prevaz, pa evo sad i Putin pokušava da vrati u Rusiji na tu Slovensku. Ja iskreno navijam za dogovor civilizacijske, jer mislim da su te dve civilizacije toliko isprepletene sad u istočnoj i srednjoj Evropi da je glupo nemoguće bez trećeg svjetskog rata. Da, doći da do totalnog obračuna. Obračuna. Mm-hmm. Malo ljudi znaju da je Izrael ne samo što nije teo do kraja da stane na neću stranu, nego u Izraelu treći službeni jezik je ruski jezik. Ruski. Posle engleskog i jidiš jezik. To je tačno. Jer dosta Jevreja koji su tamo, ili ti Hazare, oni sebe oduživljavaju i civilizacijsko kao ruski. I oni su insistirali da budu, da ruski jezik bude zvaničan. I kao digresiju, da ti ima sjajan, bio B92 je svojevremeno davao dokumentarne filmove, jedan tip engleski, neki novinar, je išao razne religije prikazivao, bio je i kod nas pravoslavaca, i sad je išao u Siriji kod da vidio kod najstarijih hrišćana pravoslavne i išao u Rusiji kod najjače pravoslavne. I sad je da, malo ljudi zna da je najveći muzej ikona koji, koji nije u crkvenom vlasništvu i u vlasništvu nekog tekuna koji je jevrejin. Celo jedan dvorac je napravio i on je ateista, bivši KGB-ovac i ovaj dođe kod njega, pita ga zašto imaš te ikone. Da, a on je inače zavešto da to vrati Ruskoj pravoslavnoj crkvi. On samo ima i ceo dvorac napravio ogromno. To je nešto neverovatno. On kupuje ikone i pazi, hoće da vrati Ruskoj pravoslavnoj crkvi jednog dana. I on kaže, ja jesam Jevrejin, ali ja sam i Rus, koliko je Jevrejin. Kaže, Rusija nije, vi to loše razumite, Rusija nije nacija, Rusija nije narod, Rusija je civilizacija i Rusija nije država, nego kontinent. A ovaj ga Engles napada, kaže, pa da, ali ovi su vas ubijali, proganjali i sad počinje ono priča.
I ovaj ruski jevnik, koji je ateista, znači čovjek je, i on kaže, ja jeste to, sve to, ali Rusi su nam dali ovo, Puškin je moj pisac, koliko je ruski, Dostojevski isto, jako je bio antisemite za neko, ali kaže, ja bez Dostojevskog ne bi se oformio, to je deo moje, mi smo dali ruskoj kulturi, i on govori sad, pesnike Mendelsohne, razne pesnike, ja zaboravio sam, on pominje sve ostalo, koji su Rusi, koliko je Jevreji, kao, nemoj ti da vređate Rusi. Tu počinje razgovor, i on ga u jednom trenutku izbacio tog Engleza iz kuće i rekao, izađite vi, mnogo vređate moj ruski narod. Govorimo o tome koliko su ljudi isprepletani. Ja pretpostavljam da Abramović je nosilac isto, on jeste bio i tajkun i otišao i sve, ali prosto sumnjam da priča engleski, on priča ruski kući, on ruski razmišlja i on je svestan toga. I ja mislim da te dve civilizacije, taj sukob civilizacijski, ako se reši, da će biti ključ za 21. vek. A to je da Hazari moraju da odustanu od te pokušaje da domiraju, dominaciju imaju nad istočnom, centralnom Evropom i ruskom državom, a s druge strane da mi pristanemo da je deo istočno, mislim, Sloveni, da pristanu istočni Sloveni, da je deo njihovog slovenskog, istočno-slovenskog identiteta i ta hazarska priča. Mm-hmm. Jer ona jeste deo. Ti kad zagrebeš koliko je Rusa bilo i hazarsko porekla i na ovaj ili onaj način, vidiš da oni jesu tu gde jesu, to je deo njihovog porekla, kao što je deo našeg identiteta. Evo to najbolje, ja sam veliko Srbin, i to ne krenim, i to govorim i sve ostalo. I ja imam taj sukob sa našim srpskim patriotima kad govorim, ja ne volim naziv Bošnjake, ja koristim samo kao teritorijalno, geografski, znači to meni nije narodnost, nikakva. Naravno, oni su Srbi i sve ostalo. Za mene je njihova istorija koja je bila za vreme Osmanskog carstva, koju oni prihvatili kao svoju, isto srpska koliko je i njihova, nazovem, bošnjačka, moslimanska. Zašto? Oni su genetski bili kao Srbi i, a zašto kažem, oni su tada vladali, tako reći, Turskom jedno vreme, Otomskom imperiju. Čitav jedan vek najveći veziri su bili naši Srbi koji su uzeli moslimansku veru. To je deo naše identiteta. Jeste, to je on nasto kao posljedica poraza na Kosovu i gubitka naše državnosti i sve ostalo. Ali deo srpskog identiteta i srpstva se razvio i tako što je neki Mehmed Paša Sokolović postojao i obnovio Srpsku pravoslavnu crkvu, patrijaršiju, Pećku patrijaršiju, odnosno zato što je bilo masa muslimana naših koji su bili deo bošnjačke, bošnjačke otomanske imperije, bili su deo teca, bili su i vladajući sloj, ali oni su bili deo našeg naroda i sve ostalo. Ako mi tako pogledamo i sve, onda bi i manji bili tih sukobi. Mi moramo, ali to trebamo jasno da kažemo, i zato ja sa Bošnjacima, nazovem tim Bošnjacima ili Srbima muslimanske vere, ja kažem, vaša džamija je vaša koliko i moja, odnosno naš hram Sveti Sava je pravoslavni i naš koliko je vaš, ili srpski, vaša braća su ga pravili, deo vaše državnosti, istorije, bez njega ne može. E sad, sve te sukobe i mržnje, mi moramo da se suočimo s njima, kao što i oni trebaju u istočnoj Evropi, da bez neke lažne, sad, da skrivamo ispod tepika, kao što su radili komunisti, jer ja stalno govorim o istoriji socijalizma, odnosno Sovjetski savez i Jugoslavija nisu se raspali zbog socijalnih pitanja, to je laž. Relativno ekonomski su oni mogli da su sredili malo korupciju, modernizovali se kao Kina, funkcionisalo bi to bez problema. Pali su na nacionalno pitanje. Pogrešna nacionalna politika gde se forsiralo izmišljene nacije nasuprot velikih istorijskih nacija i naroda, i da se narodnost ruska, koja je jedina normalna, i srpska, koja je normalna, krnila u ime veštačkih nacija, je dovelo do pada tih država. I mi moramo da budemo, i to je i Rusima i jedini izlaz i nama Srbima. A to je, mi nećemo opstati ni kao obični Rusi, ni obični Srbi, ni malo Rusi i malo Srbi. Nećemo postati. Mi možemo jedino da postojimo kao Srbi ako smo veliko Srbi i veliko Rusi. Nas tako i protivnici gledaju.
ne samo zato jer smo mi nosioci te civilizacije, davne identiteta tog slovenskog ili koji traje 10.000 godina bez prekida i sve. Jer pazi, naši neprijatelji kad nas mrze govore o nama veliko Srbima. Kažu veliko srpska agresija. Znači oni ne mogu, a da nam ne odaju poštovanje kad nas mrze i preziru. A mi, si ti mogu da zamisliš da neko od nas kaže veliko Hrvat, veliko Bošnjak? Tako je, nemoguće. Nemoguće. A mi kažemo podguzne muve, kažemo da su poturice, izdajice, sve, pamtimo njihovu izdaju, pamtimo njihovo odustajanje, kukavičluk, to ostaje ga. Zašto? Pamtimo da su odustali da budu veliki. Biti Srbin i biti Rus znači biti veliki, biti nosilac civilizacije. E, ali toga moramo biti mi svesni i to nosi sa sobom ne samo prava, nego i obaveze. Obaveze nošenja i civilizacijskih vrednosti nekih i u svakodnevnom životu. I to je, zato ja kažem da borba za veliku Srbiju ne može da se otrgne ili razvoje od borbe za pravnu državu, za demokratiju. To je onaj stari princip, jedan za sve, svi za jednog. To je to. Ne može biti jaka i snažna država ako pojedinac nije slobodan i srećan i ako on nije deo te države i organski deo, a ne da bude otuđen. Ajde, vratit ćemo se na Srbiju. Ajmo još malo na front da idemo. Dali ste jednu vrlo zanimljivu informaciju koju sam ja dobio relativno skoro. Imamo još jednu svežu informaciju da ukrajinska vojska, to jest jedan deo ukrajinske vojske, se trenutno ima obuku u Velikoj Britaniji, gde oni vežbaju na nekom novom ozbiljnom oružju koje će verovatno NATO da im doturi. Kako Rusi, da li imate informaciju, kako Rusi dopuštaju, imamo informaciju takođe da Rusi kontrolišu nebo iznad Ukrajine, ali tako? Da li sam u pravu? Manje više, nego Rusi imaju problem isto, to malo ljudi... Kako dolazi to oružje do njih? Sad, to je prava, problem je to što Rusi stvarno nemaju dovoljan broj aviona, to se malo zna. Za tako, ono što ja imam neki podatak da imaju do 1000 borbenih aviona. Pre početka su imali, nešto je stradalo i sve ostalo. Rusi imaju to jako raketni sisteme, imaju definitivno, oni jesu uništili Ukrajincima, mislim, sveli su ih na 20%, možda i manje. I Ukrajinci nemaju šta da traže na tom nebu. Ali opet to znači da Rusi ne mogu sve tačke da dohvata. Drugo, opet se ljudski kadar, kadrovska politika. Da bi, na primjer, Nemci u Drugom svjetskom ratu, da bi imali dovoljno broj pilota, Hitler je napravio, to malo ljudi znaju, da je najmasovniji spor bio amatersko letenje, amaterski avioklubovi. Nikad u istoriji, ni sad, nije doživio takvu ekspanziju amatersko letenje kao za vreme nacista 30. godine. Znači, običan čovjek je mogao da pre poleti u avionu vojnom nego sad. To je neverovatna scena da je mogao pre da uđe u avion nego u kola. Ali to je stvarno tako bilo. Znači, oni su najmanje mesto otvarano avioklubove. Ba zato da bi imao dovoljan broj pilota u slučaju agresije. Niko. Ja govorim ne samo Rusi, nego Amerikanci. Nema toliki broj pilota koliko je potrebno za te velike ratne operacije, koje bi se u slučaju se... Ali niko. Ne kažem da oni ne mogu u vanrednoj situaciji da obuču, ali to treba vremena. Ali trenutno, ja, ono što imam podatke, niko nema dovoljan broj pilota. I onda je moguće da prođu to, prođe do nekle negde... Naravno, to su humanitarni konvoji, naravno, to su sve laži koje... To ko zna kako prolazi, sad vi i ja možemo da nagađemo. Ali to je najveće biti, nema se dovoljno mogućnosti, ne samo pilote, nego i aviona, da se prekrije celo nebo. Ljudi u Ukrajini je ogromna, veća od Francuske. To morate, ja ne znam koliko, 3 do 4 puta od bivše Jugoslavije već. Čini se, tako nešto. Tako je, tako. Nešto tako, to je teritorijalno ogromno, da. Ogromno, mi sve mislimo... malo, sećam se, pre neki dan kažu nikad, skoro nikakvih vesti, nema sa ratišta, a sve ostalo. I nađem Ukrajinu je nao, to je najveći telegramski kanal ukrajinski na Telegramu sa milioni nešto pratila. Ukrajinci priznaju, kažu taj dan su kao ruske trupe uspeli 60 i nešto kvadratnih kilometara da zauzme. Ukrajinci, znate šta je 60 km, to je 10 puta 6 km, vi ste u ratu za jedan dan, kad svi govore da se ništa nije dešavalo, zauzeli.
Skoro kao do Novog Sada od Beograda. A ne, ne, 60, 10 puta 6 km. 10 puta 6 je, to je to. Ali to je kao teritorije celog jednog Novog Beograda sa Zemunom. Da, da, to je ogromni deo. Da, da, razumem, razumem. Ali vi zauzite u danu kad nema borbi, tako reći. Ljudi moraju da shvate šta znači to, a da ne govorimo o urbanom nasilju i sve ostalo. To su krup Nemci. Mi govorimo o nemačkom pohodu kad je on 100.000 i nešto sovjetskih vojnika, znaju ljudi, su zarobili sve ostalo. Ali Nemci su išli koliko? 6 mjeseci skoro do Moskve. U tom blitzkriku, mi to zovemo blitzkrik, 6, to ti je otprilike od Lavova do Moskve, ali 6 mjeseci u tom brzu. A ovi za 3-4 mjeseca idu. To je otprilike ta brzina. Nego mi živimo svi u brzom vremenu. Tako je, sve instant. Instant. Mm. Može malo sporije, ali pogotovo, a Nemac je išao totalni rat. Rano. Mislim, ovaj sad... I sa koliko više vojske? Vojske. I to, plus vojske više. Da Rusi tako hoće da idu, da sravni sve sa zemljom, mnogo bi brže prošli. Brzo bi došli do Beograda. Došli, nego njihove stanovništvo i sve ostalo. Tako da je moguće taj... Nego opet se, ja opet se vraćam na taj koči da im to... Oni ih obučavaju sve ostalo. Ajde, prebacit će. Koliko. Jedno je kad ti na terenu u nekom obezbeđenom uslovima radiš obuku. Evo, ja sam svoje vremeno bio, bez obzira ovako debeo, nekad sam bio vidjeti sve, pre neke 15 godine sam redovno išao u teretanu. I onda sam upoznao jednog momka koji je u Saju bio. I on je bio u, da li u Saju ili žandameriji, neka je specijalna naša jedinica. Ne mogu više, ali znam da je policijska, nisu kobrao. Mislim da je sad, nije bitno. I otišao je u Rusiji na obuku 2 nedelje. Pitao sam ga koja je razlika. Kaže, drastično, ali samo u jednu. Kaže, sve ostalo radi isto ko mi. Kaže, iste vežbe, sve, ali jednu radi. Kaže, ja sam se prvi dan, kaže, ali bukvalno, kaže, upišao se. I ja kažem, šta se desi? Kaže, oni pucaju bojevnim mecima. Bojevnim mecima, kaže, pored tebe meci fijuč. Kaže, to je sasvim drugačije. Kaže, to je neverovatno. Preozbiljna vežba, kao da si na terenu na ratu. I kaže, posle toga, sasvim drugačiji si. Ne možeš, ja bio, jel bi ima mrtvi? Kaže, kad ja sam bio, nije, ali se dešava i svašta se. Nije mi rekao mrtvih, ranjeni, sve ostalo. Čovjek mi priča o tom. Ja verujem da mu je tako bilo. Da je to toliko bilo gadan osjećaj. Čovjek koji je 100% spreman. Koji je ono, živi za to... Grand San, ne samo Grand San, nego možeš da ga 5 ujutru digneš i da ide 300 km pešačin i da ti ne kaže ovo. Zato i posle tamo kao jedan od najspremnijih naših specijalaca u ono vreme. I on kad je rekao to je bojevna mulnice. Sve vam bilo jasno. Jasno, a ne, ali kaže meci ti fijuću pravi, ti znaš ko malo napraviš sa stranom, gotov si bre. Nema to ono, e, mislio sam. Ovdje da, ti, da, znaš, da. E, to je ta obuka. Sad, pitanje je kako obuku ovi rade. Ako im rade, tako ok. Ali ako ne rade, ovi su došli, opet, to je ono ime Frankovska, što sam rekao. E, braćo, znači, vi gađajte ovdje, pogodite, a mi ćemo sa strane, pa... I onda bežanija, jel oni se predaju ili beže u tom slučaju? Ili imaju gde da beže uopšte? Pa imaju duboke teritorije, to je pitanje. Neko se preda, neko beže, ali govorimo o tome, to je sad živa stvar. Živa stvar, ideološka, koliko su ljudi spremni više da ratuju. Kad vide, ovaj Zelenski, misliš da oni ne znaju o milionima? Ja vidim po komentarima u Ukrajinskoj, znaju o Zelenskom i milionima. Postavljaju, ja je onog ovog Ljaška, pratim on radikale ukrajinski, i on mi je bio zanimljiv 2014. Jer on je klasičan ukrajinski radikal, za NATO, mislim, govno otprilike njihovo, koje je ono mrzitelj Rusa i sve ostalo. Mislim, on je tu, ima pare samo gore kod njih. Sad ja pogledam na Facebooku njegove komentare dole. Znaš kako prozivaju za pare ove i Zelenskog i ovog tog Olega Ljaška i sve ostalo. Baš Ukrajinci prozivaju. Ovaj jedan, to se sećam, poslednji komentar, kaže, lako tebe Oleg da ti pričaš i govoriš i sve, kažem, meni je jedan sin poginuo, a drugi je na ratištu, a nisam dobio informaciju nedelju dana. Pokojno čovjek piše, imenom i prezimenom. E, to je to. Ja otišao na Facebook da vidim da li je to bot. Nije to SNS bot. Ja sam kliknuo na taj nalog. To je čovjek sa svano, i on ima ukrajinsku zastavu. Taj čovjek, slava Ukrajina. Ali napisao mu tu poruku.
Da li iz straha ili je stvarno Ukrajinac, ne ulazim, ja nisam mogu na tu brzinu. Tako je. Čim mu je dvoje klina, sinova na ratišu, znači da baš nije, da nije iz straha i posle. Sigurno tu ima da je on ukrajinski. Ali on se pita i on šalje poruku Olegu, a gde si ti dok ginu moja deca? A sad su mnogi poginuli. Mnogo ginu. To su opet naša slovenska braća. Ljudi, morate da shvatite, pogotovo u Donbas, tamo je pola naša srpska krava. Ne samo što je došlo do 18. veka. Herodot još u svojoj istoriji priča kad su skiti, on tada zove Slovene te skiti, inače samo na slovenskim jezicima skiti ima značenje skitati, ići ni na jednom drugom jeziku, što su oni bili kao ono. On govori da su narodi Traki, to ti današnja jug Bugarske, Makedonije, sve, pa sve do današnjeg Herson je to bio Trački, se zato zvao Herson Trački, odnosno do Krima i tog dela, isti narod koji kaže tu cirkuliš. Zašto? Zato što su autoputevi kroz istoriju bile vode, okeanije, mora, reke, jel tako ploviš, a ne putevi, nisi imao autoputevi i sve ostalo. Da se vrati o to. Dan danas kada odete tamo, pogledajte tu vojsku, tu su ljudi kao nas, slični. Ja kad sam bio u Krimu, pitaju me oni na radio ruskom, koji ti je najveći utisak? Ja kažem, kod da sam u Beogradu. Od arhitekture pa do ljudi koji su toliko slični nama. To je duh, da? Bi ne, ali više su nama slični nego ljudi u Moskvi. Da, da. Vi kada odete u Moskvu, ja nisam bio u Sankt Petersburgu, kažu pogotovo u Sankt Petersburgu, svi su ko Putin, okrugli, plavi, male, to je to. Moskva, tu je ono, jesu plavi, jeste taj ruski dominantni, ali već osjećate ovo. Sve južniji, i ovi koji su bili, tu Zaković mi isto priča, da su sve su ljudi ko mi, otprilike, to je ta naš genetski materijal, kod i materijal i sve, to su naš narod koji je tu vekovima i sve ostalo, on ratuje, on gine. I oni to u biti znaju, oni bez obzira koliko im je opren mozak i sve ostalo. I to, zato je takva jaka propaganda tamo. Da ta ih iščupa iz taj identitet, to pamćenje vekovno da išu. Evo da ću te opet digresiju, ali slična priča. Neki moj poznanik, baš sam sinu čuo tu priču, u njega priča, on je u najistočke, ajde da ne otkrijem, otkud znam, mora i posle da svira. Delu Hercegovine svira. Da su išu, pošto oni vole srpsku muziku, naravno. Pa su pozvali ceo taj orkestar i njega zajedno. I na kraju, ono, u pauzi, razgovarao sam vlasno tim čovekom koji ih dove sve. Jel ti je žalo što se sve raspala Jugoslavia? Pita ga ovaj naš muzičar i ovaj kaže, jeste, ipak smo jedna cenila. Ustaš. Znači, zakleti koji na tom događaju počinje se sa očinač, nego sa himnom hrvatskom, svadba i počinje. Kod nas toga nema. Govorim tako srednje. E, to je tamo isto. Ti možeš da ih staviš. To je najbolja scena, ona, ne znam da li si video, to je izašlo, na Telegramu sam ja video. Čeka Zelenski sa ekipom nekog, nije bitno. I oni u pauzi kojim jezikom govore? Da, vidio sam to, ruskim, da. Ruski? Spontano? Niko ne govore ukrajinski, ne govore, oni ruskim priči. To je to što ne možeš izbrisati nešto što traje hiljadama. I to je zato i građanski rat, mi moramo da shvatimo. Jer Rusi su svesni te kako te činjenice. Oni ne vode osvajački rat u Ukrajini. Oni, da to bi izgledalo mnogo drugačije da je osvajački rat. Za njih je to građanski rat. I u pravu su 100%. I oni tako pristupaju. I zato je taj odnos Rusije prema Ukrajini. I to sam zaboravio, jako je bitno, što sam rekao ono na početku. Ajde što sa druge strane Ukrajinci se slabije brane, prehoće da bude. Nego ovaj izvor što je bio na ratištu, kaže oni, njegovo najnegativniji utisak bio u početku, kaže, mi ulazimo u neko mesto i oni, niko kaže da ti izađe, da te pozdravi, svi su neko. Niko nije protiv tebe, ali vidiš strah veliki, ljudi su u strahu, ne prilaze, sve, gledaju distancu i sve. Vidiš, kaže, zadnjih mjesec dana, videlo se na onoj sceni Lisičansko, kada i Francuzi tu su snimali. Kaže, čim uđu, to skakanje, vrištenje, gde ste oslobodioci, ljudi, jesu se oslobodili straha, 8 godina su ih gazili, ma kao i 8 od propasti Sovjetskog saveza su ih gazili.
Ljudi su bili u strahu, drugim mnogima je i stvarno su legla ta propaganda. I imajte na umu da je, na primjer, u Kijevu nestalo 1000 ljudi pre godinu dana, to je relativno skoro, to su bukvalno ljudi koji su ubijeni. Ubijeni, o tome se radi. I sad, taj strah je morao da se razbije nekako, da ljudi shvati. I drugo, ljudi su razumeli da su Rusi došli da ne odu. To im je jako bitno. Tako je, da ovo nije igra koja će ih ostave na sedilu. I čim ih oslobodi, to se videli u onim redovima u Melipolju i u Hersonu za pasoše ruske. Automatski su ogromni redovi, ljudi su hteli da uzmu i sve ostalo. Jel, to je bitno. I to Rusi znaju i oni zato vode rat, da stave do znanja da se mi nećemo vratiti. Nećemo ovaj oteći. Ovaj put ostajemo ovde. I to je jako bitno. I to će trajati. I od toga zavisi ishodište rata. I to zato se to lomi. Ako Rusi dobiju tu na terenu taj rat, da ljudi shvati da Rusi ne odlaze, nego ostaju, mnogo će se promeniti situacija, ne samo u Zaporožju, Nikolajevu, nego u Dnjepru, Petrovskom, u Kijevu, čak i onom Žitorađu, Nikovom i u svim ostalim gradima. Sigurno neće imam Frankovskoj oblasti i u Lavovu, oni su izgubljeni sve. Ali onom gde je maloruski identitet jak ili gde je, da je novoruski identitet, ono gde je malo jači, sigurno će se klatno pomeriti u pravcu Rusi. I tako da ja u tom kontekstu i vidim ovo naoružanje, najveći problem ukrajinske vojske vezano sa naoružanjem, koliko će biti efikasno. Znači, oni će nešto dovesti, na ovaj ili na način će uspjeti trupe da ubace, zato što, kažem, problem je stvarno u broju pilota, ali pretpostavljam da će i Rusi nadoknaditi ne samo broj aviona. Čekaj nego, moment. Ne, nego radi sigurno ubrzanu obuku o pilote. Jel? U ratu ipak se onda brže radi i sve ostalo. I da će taj problem isto prevazići, ali trenutno ako i prebace, ja nisam siguran da Ukrajinci imaju snage, kad je kadrovsko pitanje, kad je pitanje moral ljudstva, da izdrže na duže stadeze. Ja mislim da tu ipak radi pre vreme za Ruse, a ne za Ukrajinci, i da je svesna tu ukrajinska strana, i tu je najveći u stvari problem što sa ovim Ukrajinci koji su na vlasti ne možete da potpišete primjere. Mnogo su crvenih linija prešli da bi bili ti oni koji će potpisati primjer. Pa kad je jedan Boris Johnson dobio otkaz, ne vidim zašto neće dobiti Zelenski. I vidiš to, kad smo gledali, tu je jako bitno za ishodište rata ovo što se dešava u svetu. Ovaj tank na holandskim ulicama, što su ga izveli holandski seljaci protiv policije, ja kao istoričar to gledam, to je strašan simbol. To se nije desilo posle Drugog svetskog rata. Da ti izvedeš, da narod na svoju policiju u Evropi krene na tu vrstu oružja. Bilo je skoro sličnih sukoba pre Drugog svjetskog rata u Francuskoj, klasni, sve ostalo, ali tenk izvesti, na tu su spremnosti. Na šta je sledeći? Oruženi rat. To znači da su tamo ljudi u Evropi, ispod, što se kaže, pokrivače isto, besni. Pred pucanjem, da. Pred pucanjem. I jedini, ja mislim, razlog zašto je Evropa do nekog nije pukla i zašto mi imamo problem ovde sa smenom vlasti, da smo relativno stare nacije. Prosek ljudi je mnogo stariji nego... Da je prosek ljudi kao pre Drugog svjetskog rata ispod 30 godina, na primjer 25, puklo bi do sad, Evropa bi bila u građanskom ratu. Nego stariji ljudi uglavnom se dogovaraju, evo ja znam po sebi, lakše ti da se dogovaraš. Da. A nije na miru, nego nemaš snage, nemaš tu energiju koju imaš sa 30 godina, 25, 50 godina, 40. Evo sad sam pročitao podatak da 2-3% od stanovništva Srbije je preko 65 godina. Znaš šta to znači? Veliko, da. Nemaš ljude koji će ti su spremni za promene. Za bunt i ostalo. A ne samo bunt, nego promenu u kvalitativnom smislu. Znači, oportunizam ti je dominantna ideologija zbog starostne strukture stanovništva. Ali ako ti si spreman da izvedeš tenk, to govori o tome da je situacija mnogo zapaljivija nego pre Drugog svjetskog rata. I to, evo, Italija, Poljska, u Poljskoj su nemiri počeli, u Holandiji su pa... Makedonija, 5 dana, mi vri kao pre 2 godine, kod nas 7. jula.
i to je maca na gore istoči. Tako je. Izvinite, zbog ovog ugovora da vri. Sve ostalo. Srbije čist. Ja mislim da će ovaj rat definitivno, ako, a ne vidim da će biti primire do kraja. Definitivno ne, da. Ja ne vidim za sad, možda pređem se, ali mislim da neće. Da će zima biti doba građanskih sukoba širom sveta. Pogotovo u Evropi i u Americi. Znači u Americi, isto Amerika, vre, evo abortus je ovaj primjer, pitanje abortusa i sve ostalo, tako da i onda pitanje ko će koga da naoružava i s čime. I drugo, Evropa nije sprema, prvo što nema broj ljudi da pošalje na rat, nema ko će da gine, drugo, nema toliko više oružja, oni su dosta potrošili oružja. Ne govorim o municiji, ima municiji ovih puški, granate i sve ostalo, nego govorim ovo što je malo skuplje, raketni sistemi, avioni, tenkovi, to ipak ne možete tako lako preko noći da proizvedete, to se potroši, posle i šta onda, i Rusi to troši, ljudi, mi nismo svesni koliko su Rusi potrošili, ja nisam siguran da mogu godinu dana ovoliko Rusi artiljerijski da zasipaju Ukrajince bez i dalje, nisam baš, možda imaju, ne znam, ali volao bi neki vojni analitičar, pitajte, evo ja ću isto pitati ti nekog, da to bi bilo lepo da kažu koliko stvari zalika ima oružja koje država i koliko može ovim intenzitetom, na primjer, neke rate da se vodi. Ja znam, s time bi završio to. To malo ljudi zna da je razlog zašto se isto u Iraku obustavila, ono, povukla američka vojska i sve, bilo je i problem zbog oružja koliko su koristili. Oni su shvatili da će imati tamo rat konstantan i da će upotreba na oružje biti mnogo veća nego što su koristili, da na duge staze i sa prebivanje je teško. Gospodine Zlatanoviću, ja sam imao tu čast, hajde da ne otkrivam identitet čoveka, da razgovaram preko društvenih mreža sa jednim ruskim oficirom koji je penzionisan. I ja sam ga pitao kakvo je njegovo mišljenje o celoj situaciji. Vrlo kratko mi je odgovorio, žaba se kuva. Žaba se kuva i trenutna situacija izgleda tako kako izgleda i mnogi kažu Rusija se zaglavila, to ne ide kako treba, moglo je bolje, mogao je taj blitzkrieg, ali on tvrdi da to je jedna zapadna propaganda i da će onog momenta kad Rusija krene da kontroliše nebo, kada dođe u poziciju da kontroliše nebo iznad Ukrajine, da se bukvalno desi taj blitzkrieg o kome se priča u nekoliko dana. Ne sam iskreno da ti kažem, to mi malo, taj blitzkrieg u nekoliko dana, ja ne znam da li iko na svetu može da ga izvede. Bilo gde. Pričamo sad o Kijevu, da. Dobro, ali ja kažem da može na ovo što se deša, može žaba se kuva, ovo što sam ti dao informaciju da ljudi neće da ratuje. Lome, tako je. Da ih ratuje, ali onda moraš sa druge strane ipak da imaš organizovano do nekle priču koja je spremna s jedne strane, ali Ukrajincima u stvari jedino to može da ih spasi. Ako hoće do nekle da sačuvaju državu. Da imaju neko koje je stvarno mu stalo da je iskreni ukrajinski patriota, i kao što je nekad bio Atatürk u Turskoj kad se suprotstavio, i da kaže on, neću nikad se odreći Ukrajine kao države, a s druge strane da ima toliko hrabrosti i sve ostalo da kaže mi ne možemo Ukrajinu da razvijemo na rusofobiji, ne možemo na suprotstavljenju sa Rusijom i na oslonac na zapadu, mi smo deo istočnoevropskog sveta i mi moramo da se dogovorimo sa Rusijom, bilo što se dogovorimo, mi moramo da se dogovorimo sa Rusijom, jedino Ukrajinu vidimo. To ja mrzim taj naziv zato što ga pogrešno koriste, inače je lep naziv ruski, srpski svet, nego je pogrešno koriste ovi ljudi koji hoće svoju korupciju i neke druge stvari da iskoriste za to i nije dobro, ali deo ruske civilizacije, ono što sam pričao o ruskog civilizacijskog prostora. Ako takog Ukrajince nađu, Ukrajinci koji znači vide Ukrajinu u istočnoj Evropi, deo ruske tradicije, deo ruske istorije i sve ostalo, može bi moglo primjeri da se napravi. Ali gradeći Ukrajinu na rusofobiji i na nekom kineskom zidu prema Rusiji i okrenutosti totalnom zapadu vodi konfrontaciji jednom velikom ratu. I dok Ukrajinci ne naprave tu priču,
nema tog pregovora i nema te mogućnosti da bude masovno, tako da on stane masovno na ta organ, ti ljudi da masovno stanu nasupro Zelenskog i te cele priče da ih poraze, da bi mogli ruske trupe lako da uđu u Kijevu i da se dogovore o dalje sudbini u Ukrajini i sve ostalo. Ne znam, vidjet ćemo, ja kažem ne verujem u Blitzkriegu, ali verujem u nečem drugom. Slušao sam put i na Vostoku sam danas pročitao ono sve što su govorili geopolitičari o zapadu i o potrebi sukoba i neminovnosti, ne potrebi sukoba istoka i zapada, odnosno ruske civilizacije ostalog sveta pre nasuprot evroameričkoj civilizaciji, ali evroameričkoj, mislim EU-američkoj, a ne srpskoj ili ovo, nasuprot celog sveta, a to je da je rekao ono jasno i Putin prvi put rekao, ovo je rat ne samo za denacifikaciju Ukrajine, nego slamanje globalne moći, američke globalne moći. Pazi, ruski predsjednik to izjavlja. Slamanje globalne ekonomske moći dolara. To je jasno. Treći svjetski rat, odgovor. Znači, bacili ste rukavicu nama, ja vam vraćam. Ja sam u ratu. Onim drugim rečima rekao, ja sam u ratu sa vama. Ukrajina je tu. Samo bojno polje. Cela moja strategija i borba kreće zato što smo u ratu sa vama. I to je direktno saopšteno. Pogledaj, ja direktnije saopštenje jednog državnika ne znam od Churchillove 40, kada je 39. kada je rekao, prvi je rekao ne. Stvarno, ljudi moraju da shvati 39. Sovjetski savez je bio na strani Nemačke u Poljskoj. Prvi čovjek koji je direktno rekao ne Hitleru je bio Churchill 39. E, ovo je uradio Putin sa ovom izjavom. Ono što je Churchill rekao Hitleru 39. Putin je ovih dana rekao zapadu. Bukvalno je to rekao. Jasno i glasno. To je taj civilizacijski preokret ili u smislu jasna poruka zapadu i sve ostalo da nema više igranja i da su sve maske pale i da smo u otvorenom sukobu, samo ne lete nuklearne bombe. Sve ostalo. Što je isključeno da može da se desi. A to ili... je kraj civilizacije. Mm-hmm. Svima je jasno. Mislim, svaka budala, to je kraj civilizacije. Mislim, kad krenu nuklearne bombe gotove, mi možemo da se pozdravimo. Zvano ono, Mad Max je previše optimistički šta će se nama desiti. To svima je jasno. Ja mislim, te nuklearne bombe koliko su loše, jer svano, Rimsko carstvo je moglo da propadne, pa da barbari dođu, pa da se nastavi dalje život. Sad kad bi propala ova naša civilizacija, to bi bio kraj. Ako je Atlantida postojala, to je to. Da ti totalno zbrišeš civilizaciju, da posle toga 10 do 20.000 godina ljudi, ne 10, ali 5.000 godina ljudi zaborave šta su bili i sve ostalo. I to je svima jasno. I sad su, kažem, bačene rukavice sve. A u čemu se radi? Ako mi dozvoliš simbolika, evo, sad vidim kafu i vodu, ovde mi je super. Čujem, nekad treba stvari pojednostaviti da bi ljudi shvatili o čemu se radi, jer mnogo se komplikuje. Cela je priča od početka civilizacije kreće, neko ima vodu, drugi ima čašu. Sad, oni koji ima vodu, potrebna mu je čaša da bi ne samo on popio vodu, nego da bi na osnovu toga što će nekome dati vodu, on dobio hleb, jer od vode se samo ne živi, neku građu za kuću i tako dalje. I sad je tu cela borba o tome ko će da zagospodare, da li je ovaj koji ima vodu zagospodariti nad onima koji proizvodi čašu, ili oni koji ima čašu da zagospodari nad onima koji ima vodu. E sad, da bi to funkcionisalo između nas, ta razmjena između čaše i vode, po vremenom, zato što su se javili ne samo čaše i vode, nego i kafa, i tanjer, i sokovi, sve ostalo, znači niz drugih potrebe i proizvoda, se stvorilo nešto što bi te odnose moglo da svede na minimum. To je taj novac. I sad je cela igra, sad novac. U početku su ljudi, zlato je bilo super, zato što je taj novac bio, bio je neutralan. Nije zavisio ni od mene, ni od tebe. U tom smislu, jer to zlato je, prvo se znalo da je određena količina u svetu ima zlata, pa ima. Ne možeš do beskonačnosti da ga praviš. Drugo, svako je imao
istu šansu da dođe do tog zlata ili ja, mislim, svako je morao da juri, ali nije bilo, niko nije imao monopol, nazovem na tim zlatom. E sad, kako se desio novac, desilo se nešto sad, pogotovo ne, kad su ukinuli štampanje, više ljudi ne štampaju novac, oni enterom prave novac. E da, to je rekao Putin, kaže, oni su za vreme pandemije napravili 5 biliona dolara, 5 hiljada milijardi dolara i 3 biliona evra. Mi nećemo da snosimo posledice te njihove štampanje. To je direktno rekao Putin. Zato ljudi sada trenutno raste rublju u odnosu na sve ostale. Šta su oni teli? Oni su preko tog novca, umesto ja sad, evo ja, moje vode, ne moje čaša, tvoje moje čaša, tvoje vode i ja sam, da bi ti ukrao vodu, taj novac štampo do ono, do beskonačnosti i sve ostalo. I ja sam tebi davao vazduh, a ti si meni davao konkretnu stvar, vodu. Ja sve više sam imao vode, a ti si sve manji imao ne samo čaše, nego mogućnosti da koristiš svoju vodu, jer sam ja izvlačio tvoju vodu. Bukvalno, tako i ti si pored svoje vode bio žedan, tako i nama izvlače sirovine i sve ostalo. Dok nije sve shvatio, kaže, ljudi, ili ćemo mi imati kontrolu nad novcem, koliko vi, znači oni koji proizvodi vode, hoće da ima kontrolu nad novcem koliko ima ovaj koji proizvodi čaše, već je svako na svoju stranu. I šta se desilo? Krenulo je na svaku stranu, svako na svoju stranu, i onda se shvatilo da ovaj koji ima vodu, on može i da pije vodu iz ruke, ali ovaj kada ima čašu, prazna je čaša. Tako je. Vazduh se ne pije. Tako je. Tako je. E, to je razlog zbog čega je rublja pala. Digla se. Digla. U odnosu na dolar. Jer ovo je makar iz šake pije vodu. Mm-hmm. A ovaj od vazduha se ne može, od dalje će biti žedan. Mm-hmm. I to je taj problem. To ljudi moraju da shvate. I koliko je BDP, što su razni ekonomisti kod mene, dolazi ogromna jedna velika prevara. To nema veze sa realnošću. Makar ovako. Nekad je BDP oslikavao samo one bio najkonzervativniji pogled, to je znači samo ono što se proizvodi. Materijalna, konkretna dobra. Usluge nisu ulazile u BDP. A oni su ubacili usluge u BDP. Usluga je vazduh u principu. To da li će tebi biti lepo ili nije, ne treba meni. Ja mogu da ti zasmijem. Oni čisto da znaju šta je usluga. Dragi gledaj, usluga je da ja sad mog sagovornika zasmijem i on zbog sve, i ja to da naplatim. Ali to je vazduh, on može bez smeka da žive, možeš, ali konkretno neka stvar je ova čaša i ova voda. E, to je to. I sad, stalno su govorili kako Rumunija ima veći BDP od Rusije. I šta je bilo, sankcije, ceo taj razvijeni zapad, G7 udaraju, Rusija danas funkcioniše najnormalnije, manje više. Svi Rusi kažu da je najnormalnije. Čak mogu i te luksuznu robu da dobiju, a zapad, evo sad im govore da 3 puta nedeljno se kupaju, još malo će im reći koliko puta vode dnevno mogu da popiju, parafraziram i sve osim. I šta se desilo? Da ovi koji imaju 20 puta veći BDP imaju veće probleme nego ovaj koji ima manje. Zašto? Ali ovaj ima konkretnu stvar. Ima vodu. Od vode se živi, od čaša, mislim, postoji i ruka. E, ceo sugrb u tome. I sad najbolje je ta scena oslikava G20, to su ove 20 najrazvijenije, ajde, najbogatije, najmoćnije zemlje sveta, i dinezi sastanak. Je, znaš gde je sedeo Sergej Lavrov, između kojih ljudi? Ne. S jedne strane Saudi Arabija, s druge strane Meksiko. I pazite ovu geopolitičku poruku koju je on poslao Americi. Tvoj najvažniji saveznik u nafti je moj sad, a sa desne strane, tvoj najbliži zemlje s kojim najveću granicu deliš i s kojim imaš najveće probleme zbog useljavanja sve, koji isto je proizvođaš nafte, moj saveznik, i odakle ne uzimaš naftu, je najbliže možeš uzeti naftu, moj saveznik. Je li to slučajno? Ne, ništa. U diplomatiji nije slučajno sedenje. Ja kad sam pročitao tu vest, shvatio sam u čemu se radi. Lavrov je poslao poruku Amerikancima, kakva Kuba, mi smo vam pred vratima. Rusija pred vratima. Nije više problem da li će Rusija da uđe u Kijev, nego da li će Rusija da umaršira sa Arapima i Meksikancima, ne u Texas, nego u New York. Govorim baš New York, New Yorkska berza. Mm-hmm. O tome se radi.
ok, vi ćete tamo, mi ćemo tamo da ratujemo, vi ste teri da umarširate u Moskvu, u Donbas, a mi umesto toga ćemo da umarširamo u Njork. Pa da vidimo gde smo. To je to, krah. I to, ta scena po meni, kao istoričara, za 20 godina, ja bih volao tu fotografiju da vidim. Ja mislim, bit će istorijska fotografija. To pokazuje krah celokupne američke diplomatije i te EU diplomatije, diplomatije sankcija prema Rusiji. Ta poruka, to je jača poruka nego što se obratio Zelenski 50 vladama sveta i ostalo. Na ti, to je kao da je seo sada između, kao da je seo bukvalno američki ovaj državni sekret, ja uvijek mu zabavim. Nije Buchanan, nego kako mu beže. Ima neko bez veze ime. Da, da. Ljudi, stvarno je stvar opće kulture da ga znam. Izvinite, zaboravi se, stade mi mozak. No, uvijek, ne vezim. Zamislite da je on stao s jedne strane da mu je Kina, bio ministar Kine, a sa druge strane, na primjer, da mu je bio Belorusije. Bukvalno tako. Mm-hmm. Kako bi poruku Putin onda dobio. Da je ta, a niste imali tu sliku. Tako je. Znači na tom samom. Vrlo zanimljivo za pažanje. A dobro, mi istoričari moramo te sitnice da vadim. I ja smo učeni da pre svega diplomatsku istoriju pratimo. I u diplomatiji ništa nije slučaj. Znajte, u diplomatiji stolice, tamo gde se sedi, to se tačno gleda. Mm-hmm. A vi ste, drugo, to je na muslimanskoj teritoriji u Indoneziji. Sad, da li je organizator to, ali to ne bi postavio te stolice da mu neko nije platio, rekao. Platio je, ja kažem, nije to ono daš mu $100, nego neke ugovore, neki dogovore i sve ostalo geopolitičke koji idu decimnim unapred. Tako da, iz tog konteksta kad se pogleda, zapade, ono što Berlusconi je sjajno rekao. Mislim, to ceo ovaj sukob u jednoj rečenici kaže, Zapad se ujedinio i izolovao Rusiju, a ceo svet se ujedinio i izolovao Zapad. Tačka. To je poenta cele priče vezana sa ovim sukobom. Sve ostalo su nijanse i kasnije interpretacije toga, objašnjavanje detalja zbog čega Argentina i koja je ova druga zemlja sad ulazi u BRICS. Ko je ono teo u BRICS? Argentina je još jedna zemlja. Nije Južna Afrika, već u BRICS-u. Mogu da se setim. Znam da je Argentina, koja je opet dugogodišnji američki saveznik iz Južne Amerike, ona sad ulazi. Brazil je tu, da. Južna Amerika je, oni su uzeli, u BRICS-u je cela Južna Amerika. Najveća španska država Južne Amerike je Argentina. Brazil je najveća zemlja Južne Amerike. Jedna i druga su u BRICS-u. Kraj priče, Južna Amerika, a Amerikanci imaju, američka imperija se uzdiže sa moralnom doktrinom koja jasno kaže Amerika Amerikancima. To znači da je američki nacionalni interes se proteže od Patagonije do Aljaske. I ti si mu ušao u dvoriš. A mi nismo ni svesni toga. Bre, Bajdenu se najavlja nedeljama prvi čovjek Saudi Arabije. Saudi Arabije, to je kao da se Bakir Izetbegović ne javlja Erdoganu. To je ista priča. Jel možete to da sad zamislite? Ne možete. To ni jedan Amerikanac. Ja mislim da si sad Reagan, kad bi se probudio, on bi pomislio da su Amerikanci izgubili hladni rat. Kad bi video tu geopolitičku strategiju. Sovjetski savez u životu nije imao tu mogućnost. A to je i zbog ulaska. Mi stalno zaboravljamo Kinu. Samo trenutak. Mm-hmm. Imali smo sad ovaj veliki sastanak. Baš samo to mi htio da smo. Mi, BET i FBI. Mm-hmm. Dva jako moćna čovjeka te agloameričke civilizacije koji su rekli da im je Kina najveći protivnik. U stvari, mi ne, jer oni sad shvataju da ovde ratuju koliko su Rusim, toliko sa Kinom. Ako ne više, ne? Više. I to je sad taj igrač koji ulazi. Ja nisam mnogo srećan, iskreno da ti kažem. Ja ono, Bor me opametio kad sam video kako se u Boru ponašaju. Kinezi su isto užasni kolonizatori kao zapadnjaci. To je strašno što rade ljudima. Znači, ponašaju se kao stoke.
Ovo je prema, znači, bukvalno tuku ljude, uzimu, ulaze u posade, kradu, otimaju zbog rudnika i sve ostalo. To možemo da napravimo celu emisiju, bio sam tamo i uopšte, ekologija je najmanji problem. A kakav je položaj Kine u ovom sukobu? Kako Kina sada vama izgleda? Da li čeka, imaju se kao da čekaju neki trenutak, tu su uz Ruse? A ne, oni daju podršku Rusiji, oni su pozadina Rusiji. I to više nije nevidljiva podrška, to je već jasno kao dan. A ne, jasno kao dan, zato što, gledaj, Kine, koliko su i komplikovani odnosi Rusije i Kine. Ajde, ne znam da li je još živ, da ne bi ispalo da može Rusko, može i još čovjek službenih državni, nevezano. Jedan ruski, u ono vreme pozicionirani čovjek pre 10 godina, nešto smo pričali i on me iznenadi, kaže, nama su na duge staze Kinezi veći protivnici nego Evropa. I onako, kako Kinezi? Pa kaže, njima je Sibir na dobar dan. Mi smo morali da im zabranimo useljavanje. Oni su, kad su imali otvoreno, u jednoj godini milion i nešto ljudi ubacili. Kaže, progutaće nas. Kaže, mi znamo. Tako da tu nisu kinesko-ruski odnosi... Nije ljubav, nego novac. E, sad, u čemu se radi? Kina zna da svoju industriju ne može i privredu. Nije to samo industrija. Ona je poljoprivredna postala. Oni ne znaju da Rusija, u stvari Kina više proizvodi žito od Rusije. Ali ona troši na svom tržištu. Rusija i Ukrajina su najveći izvoznici sa Amerikom. Nisu najveći proizvođači. Indija je na drugom mjestu. Mi zaboravimo. Indija sve više ulazi. Indija je nevjerovatna zemlja. Samo... Je li se otvorio prostor za Indiju u ovom momentu? Otvara se nevjerovatno. Mi nismo ni svjesni da Indija će u drugoj polovini 21. veka biti strašno. Evo sad imamo indijsko premijera koji je rekao da će oni, rešili su da napravi taj civilizacijski rez u obrazovanju. Dosta su imali obrazovanje koje je pravila sluge za zapadnu civilizaciju, pre svega za Anglo-Amerikance. Jaka izjava. Nećemo više. Znači, prvi čovjek Indije je rekao, mi više vaše sluge nećemo biti. Mi pravimo obrazovanje da stvaramo. Oni su uveli, zanimljivo, Indija da se strogo koriste veštačko đubrivo. Kažu, buknula im zemlja. Mm-hmm. Buknula im zemlja. Sad imaju borbu veliku i taj GMO izbaci pre svega u pamuku, jer u pamuku imaju, jer su neke ugovore potpisali međunarodni koji moraju da istraju, ali hoće da ga izbace. Ali u hrani su izbacili nego u pamuku pre svega. Ali ono, ja kad sam gledao onu Indiju, ono, stvarno kao raj. Buknula im priroda, buknula sve, jer su ljudi shvatili da ih i ovi truju preko pesticide i sve ostalo. Tako da Indija tu, nije samo Kina, tu Indija sa milijardu stanovnika i sa, kao država koja će do 2050. imati najveći broj stanovnika u okviru jedne države, biti kao država s najvećim brojem stanovnika, postaje sila s kojom se mora u svim planovima razmatrati sve ostalo. E, sad se vratim na te kinesko-ruske odnose. Znači, Kina zna da bez Sibira, odnosno bez Rusije, nema tu njene moći. To je ono što ja govorim Kazari, po meni, gde su napravili, opet se vraćam tom civilizacijskom dogovoru. Oni umjesto da naprave da je Rusija prestraža Evrope u Aziji, oni su željom da pokrije, ali to je njihov egoizam. Najgore ta vrsta i poklepa je kod njih. Oni su napravili da će Rusija biti prestraža Azije u Evropi. I to je, Kina ide na tu. Ona želi tu politiku i ona zato forsira sve što može da... Ona bi htjela i da Srbija bude prestraža azijskog utjecaja u Evropi. Da to bude njene granice prema Evropi. Ona želi da pomera svoje granice što dalje. Kinezi imaju tu, mi moramo da shvatimo da Kinezi su najduža civilizacija u kontinuitetu. Ona 4000 godina traje u kontinuitetu. Indijska je isto stara. Mi imamo problem, mi jesmo sa civilizacije skoro 10.000 godina, ali samo ću da oslikam priču. Vi kad idete prema Vinči, u Vinčac, to je, ja mislim, najstarije mesto na svetu, to malo koje bez prekida živi. 10.000. Ali vi kad ulazite u Vinči, vama kao da je juče izgrađeno naselje. Kuću u izgradnji. Mi stalno smo kao mladine, stalno od ponovo. Mi imamo te neke cikluse koji su neverovatni, da mi stalno radimo prekide. Kao da bežimo kontinuiteta. A
Kinezi to imaju. I oni su navikli na procese dugog trajanja. To je njihova politika. Oni ne vole brze, nagle zaokrete, nagle promene, ali ono što oni radi, to je priprema. Ja se zato njih na primjer bojam. Ovo što radi Kina oko pandemije, ono Šangaj zatvaranje. Ja mislim da je to velike vežba što bi se radilo na globalnom nivou, šta će oni da rade ako preuzmu kontrolu nad nekim drugim oblastima. I drugo, za razliku od svih nas, svih civilizacija, oni znaju kako rukovoditi sa milijardu ljudi. Da, da, što je velika stvar, nisam razmišljao tome. Da. Oni znaju. Ja te kad sam ovo, ajde, nas ima desetak firmi, ja sam kao neki direktor, a ja tu gledam više da budem samoupravljeni nego vlasnik. I takav sam tipa i stvarno me smara i mislim i jesam za socijalno pravdu. Ali vidim koliko je komplikovano da ti 10 ljudi usaglasiš, rukovodiš, da, da ih... Nije to da ja sad budem vlasnik, pa e, ti to moraš, nego da kad radimo nešto, da ih iskoordinišeš. Ajde, u tom smislu, okay, ja mi više volim tako svako... U smislu, ne, nisam nikad bio preterani pristalica te stroge hijerarhije i diktature i ne umam u takvom kolektivu ni da funkcionišem. Ali vidim koji je problem sa 10 ljudi. Tamo li se milijarde ljudi, a tamo li se 7 milijarde ljudi. Ja mislim da svetske elite, jedino im odajem priznanje da su rešile da se suoče sa problemom, samo ga rešavaju katastrofalno. Samo je problem, nije to u prehrani stanovništva. To ja mislim ljudi greše. Može i 15 milijardi prehraniti. Nešto drugo, kako 7-8 milijardi ljudi koordinisati, rukovoditi sa nuklearnom energijom, a da opstane civilizacije, da se ne pobijemo između sebe. Jer jeste paradoks da nikad više ljudi nije bilo, a nikad manje ratova nije bilo. Ali zašto? Ratovi su jako opasni ako se desu. Ali možda nikad i više kriminala nije bilo na svetskom nivou. Ma zato što su ti ratovi s polja prebačeni unutra. Ti imaš taj stvarno logički problem. Kako da 8 milijardi ili 9 ili 10 u jednom trenutku milijardi koordinišeš, ne moraš da rukovodiš se, a da svet ne dovediš u haos. I oni zato govore o zlatnoj milijardi. Jer smatruju da je to broj koji može da se koordiniše na ovaj onaj način i da zadovolje njihovo... E, sad je problem njihove motivacije. Njihova motivacija po meni nije da spasi čovečanstvo, nego da oni i dalje vladaju svetom i ispoljavaju svoju pohlepu i sve ostale egoističke ciljeve vezane sa egoizmom njihovim i sve ostalo. I tu je problem. Nije problem. Ali to jeste civilizacijski problem kao ljudska rasa s kojim moramo da se suočimo. A to je kako da izađemo na kraj kad svet ima 10 milijardi ljudi. Kako ćemo da živimo između sebe, kako ćemo, da li ćemo da se pobijemo, da li ćemo da prihvatimo razlik, bit će mnogo velike razlike i sve ostalo. Ne samo civilizacijske, nego starostne i sve ostalo. Tako je, podele su postale prevelike u svakom smislu te reči. Podele su postale jako opasne u momentu. Postale su jako opasne, one su uvek postojale. Ali su to je to, jako su opasne postale. Jedan Pakistan, meni je čudo kako je sve dozvolio da Pakistan jedan ima nuklearnu bombu. Ona je meni najopasnija, najneodgovornija sila na svetu. Ne kažem da su ljudi kao takvi masovno neodgovorni, ali imaju procene tijeni koji su stvarno po meni sposobni da bace nuklearnu bombu ovako bilo gde. I da ne razmišljaju o svojoj sudbini, ali misle da će Allahu, ako otići će u raj zbog toga. To je taj problem. Tako da se vratim na Kinu. Kina, a to je opet ono, kad postaješ veliki, snažan, to imaš pravo, ali imaš i neke obaveze kao sve. Ti moraš da podmiriš nečije potrebe, sve ostalo. Nije to sad da Kina ne želi da bude svetski lider. Pa, prvo i u Aziju, Indokini, tako vidi, i Vijetnam, i Kambođa, i Indonezija, svi oni sad vide Kinu kao veliku Kinu. Ako je ne vidi, svi će da je rasparčaju. Ovako i oni što... I oni su svesni toga, da. I svesni da je njihov opstanak jedino može ako budu snažni veliki. E sad, da li će Kina pasti u zamku, kao što su sve ostale civilizacije do sada, nažalost, koje su bile moćne, kao sad i ova britansko-američka, da pomisli da je dovoljno jaka i snažna da bude jedina, to je drugo. Ili, stvarno, kao Rusi, mi pravoslavci jedini imamo taj odgovor sad. Mi stalno govorimo o sabornosti. Bez obzira
koliko je autoritativan Putin, koliko je diktatura, nazovimo, ili sve ostalo. Mi kad govorimo, Rusija kad govori u međunarodnim okvirima, stalno govori o sebornosti, stalno govori tome da ne može jedan da vlade, da moramo zajednički da se dogovaramo, i to je moto. I to je po meni jedino rešenje. Ne postoji dominantna sila i sve ostalo. A drugo, i diktatura našeg, tu ljudi moraju da odu u Rusiju da shvate da diktatura ruska nije diktatura nemačka. To je sasvim drugačije. Jer u ruskom svetu, nazovem, u ruskoj civilizaciji, jako je bilo bitno, nije toliko... Problem Zapada je to što on hoće da etiku zameni, političkim sistemom da zameni etikom. Da zakonom zameni vaspitanje. To je nemoguće. Još i apostol Pavle to lepo rekao. Tamo gde je zakon, tamo je greh. Ljudi, u principu, ako žive bogougodno, moralno, etički, njima ne treba zakon. Njima oni mogu da funkcionišu i bez zakona. Zapad misli da može za sve da odredi, da sve na papir da baci. Da... A taci ti još kao rimski senator rekao, zemlje sa mnogo zakona i samo je anarhija gora. Najpodlije, najkvarnija zemlje na svetu. I samo da oslika to šta znači kad imate vaspitanje, etiku i odgovornost u javnom životu. Samo jednu sliku iz Rusije koju sam ja doživio na Krimu. Šta govori? Meni tamo inače utisak da su mnogo pristojniji od nas. Znači, pristojniji svet i nekako su opušteni zbog toga u načinu života. Jer im ne treba zakone, ne treba država, to je to. Njima možda jeste autoritativna država u načinu odlučivanja i kako sve ostalo. Ljudi, to je ogromna zemlja, 10 sati avionom se ide iz Moskve do Vladivostoka. Ali država se ne meša toliko u svakodnevnom životu kao što se meša na zapadu. Ljudi, jel imaju vaspitanje. Sad ću ispričati scenu to. Ja idem u jednom parku, sam sam bio, nešto išao do sobe tamo gde živim, i sad tamo mnogo ove električne trotinete baš voze klinci. Ove male, ovo što ima sad. Jedan klinac mali 6-8 godina, ne mogu ni ja, zakačio neku gospođu između 45-55, što se kaže, godine pozadi, odvalio je, znači samo što nije pala žena, kako je udario onako za... Ja sad očekujem burnu reakciju, tu svašta. Prvo, klinac je stao, okrenuo se, prišao njoj, skoro plašenim glasom rekao, izvinite tetu. Ja razumem ruski dobro, i baš sam stao i gledao šta će se desiti, bilo mi zanimljivo u tom trenutku. Samo što nije se zaplakalo. Pazi, jedno, šta znači vaspitano dete? Zna da je pogrešilo, nije bežalo, nije sklanjalo se, okrenulo se da traži oproštaj i sve ostalo. Drugo, ta gospođa se okreće, nema dranje prema detetu, pomiluje ga po glavi, nema problema, malčik, sve u redu, okej, okay, i ona gleda nogu. I sad, vrhunac svega što me oduševilo, prilazi majka tog deteta. Ja mislim u trenutku, onako srpski istnik, sad će svađa ispasti, ko zna, bez obzira. Ne, majka se obraća toj ženi, pita da li joj treba pomoći. Da li nešto, da li treba hitnu pomoć ona da pozove ili tako da je pomogne. I ovaj pokazuje da je samo pocepana čarapa, sve ova kreće za novčanik da vadi. I oni tu, ja odlazim već, vidim pristojan razgovor. Ljudi, nemila je cena, desila se. Tako je. Ali kad su pristojni, zamisli na zapadu, odmah advokata, uzmi, plače. Da, da, da. A vidite što je hrišćanski duh. E, šta je to? E, to je ono što je... Zašto je etika iznad zakona i sve ostalo? Su jedno, i prvo je to malo dete vaspitano, nije pobeglo. Ono je malo, živahno, ne smije da uradi, ali uradi nekde nešto što ne treba. Drugova žena, što neka treba i sačekati ono, zagresti, imala je puno pravo i da se dere i da viče, kažem ti samo što nije palo, baš je onako udario po nozi sve snage kako je zahvatio u prolazu. Stala je, videla je reakciju deteta, odgovorila isto tako. I onda i ta majka, shvativši odgovornost svoju kao roditelj, ona je postupila prema toj ženi najnormalnije. I ona nema šta da se država meša. I bilo ko da se meša u taj problem i sve ostalo. E, na tim principama, umjesto tako da gradimo civilizaciju i međuljudske odnose, da nam je vaspitanje bitno u svakodnevnom životu, ta neka kultura okođenja u javnom prostoru, da znamo da je javni prostor isto i se najdi sa tim ovim prijateljima. Sad stvarno, isto i to, sad smo bili, taj naš ruski prijatelj, moj
srpski prijatelj i ja, sad kako je kafić, taj klub, i ima mala ogradica i preko mala ogradica niko ništa i sad ti možeš pređeš nogom samo da preskočiš tu ogradicu, a da je tu kao malo neka živa ogradica, ali jako malo zasađena i da uđeš na ulicu. A možeš i da ideš ovako malo obilazno pa da izađeš na vratanci. Sad ja i tamo i srpske prijatelje, srpska posla. Mi samo pređemo. Nikog nismo ni udarili, nismo ceće, zakačili sve. Ovaj nam se naljutio. Kaže, to samo cigani ko nas rade. Kako ste divljaci? Kao, pa šta je sad, Andrej? Mislim, ajde, preskočili smo, šta, nikog nismo udarili, ne. Kaže, čoveče, imate lep prolaz, imate vrata. Šta preskačeš ograd? Šta radi, što se ne radi ako je stavljanja, stavljanje da bude lepo, poštuj njegovo, taj vlasnik, i upravo je bio, taj vlasnik je to stavio da bude ograda, sve, ti je dao lepo prolaz da ideš. Si mogao lepo da ideš, jer ti znači ti 15 sekundi je mnogo. Lepo. Gospodine Zlatanović, imam još jedno pitanje za kraj, mi to će biti malo veće pitanje. Pratio sam na TikToku, ukrajinska vojska često snima uživo, emituje uživo taj rat, rov u kom se nalaze. I u nekom momentu pred kraj tog prenosa pitali su ukrajinskog vojnika šta misli o NATO. On je rekao, NATO nek se nosi, gladni smo. Nastavak pitanja je takav da šta će se desiti sa Evropskom unijom? Kažu da su berze potpuno luduju, kažu da 15 država može da bankrotira, kažu da će čak i semafore da gase noću. Da li Evropsku uniju čeka krah na jesen? Da li će Srbija uvesti sankcije? Jedina evropska zemlja koja nije uvela sankcije Rusiji. Eto, to su neka pitanja koje možete dovesti u jedan kontekst, pa ko možete mi govoriti, malo je široko. To može cijela emisija. Znam da može cijela emisija, ali eto, pričali smo dosta zanimljivih stvari, pa evo još ovo da ne preskočimo. Ne, jeste, odlično pitanje. Veliko, široko, da. Široko ovako. Ne, ono, donesi sad mezu. Jeste. Šali se. I jedna zanimljiva stvar, gospodin Reljić je rekao, bio mi je pre neki dan gost, da treba da budeš veliki majstor da bi u Srbiji uspeo da napraviš glad. Da li nas plaše sa time? Ja mislim da napraviš glad, ja mislim da ćemo biti gladni. Zato i objasnit ću zašto i opet i to zašto sam protivnik velike ove vlasti. Mislim, to je naš usud da nema, što se kaže, gori poturica od Turčina, u smislu ne misli na Bošnjaka, muslimani sve, nego sluga gospodara ovih okupatora, sluga okupatora su nam došle glave naše sluge. Nego da se vratim, ajde, od Evrope pa da završimo sa Srbijom. Ovako, to je, opet se vraćam na ove čaše što sam ti rekao. Mm-hmm. Evropa sve manje ima vode ili ti gase ili šta hoćeš, žita da bi napunila tu čašu. I to je, a sa čaša se ne jede, ne pije i tako dalje. I to je konkretan problem s kojim oni moraju da reše. A kako će da reše kad se ogolela istina što se kaže car i go? Evropa je okupirana. I sad se prvi put javno to kaže. To se znalo pre, ali nije smelo da se kaže, okupirano od strane Amerikanaca od Drugog svjetskog rata. Mislim, na celu Evropu, nažalost, van toga je možda samo ostao, samo je Belorusije. I Rusija i ovaj pokušaj rat da se i Rusija i Belorusija stavi pod istom tom okupacijom. Pokušali su i sa Turskom, nisu uspjeli, jer se Turska je bila okupirana, pa se nekada izvukla, zato i Erdogana vole Turci, jer to osjećaju. Makoliko bio i po nekim stvarima korumpirovan i možda diktator, pa pomalo i lud, oni ipak je iskreni Turčin i želi Tursku da vidi kao slobodnu. Ali o tom potom o Turskoj, nego da se vratimo na Evropu. Na Evropu. Evropa je okupirana i kao je okupirana, ona se više ne pita u smislu, ona može samo da predlaže, ne može da odlučuje. A da je okupe, mi smo se svi čudili zašto je Engleska otešla. To je sve iz Evropske unije, bila velika igra u stvari i gospodar se povukao da ne bi snosio posledice koje će snositi sluga. Jer Evropska unija, Velika Britanija, u stvari Amerika, sad se pokazalo da su manje više to jedna država, samo sa dva sistema, i zbog toga se i povukla. Tako da ja, šta će dalje biti? S druge strane, Amerikanci su
što se lupaju glavom u zid. Oni su stvarno u svom bezumlju. Najveći problem kod bitangi je to što su bitangi i onda im se to vraća kao ono zmija koja jede samo sebe. Ta njihova zla energija se vraća i ubija ih same i uništava ih iznutra. I oni u svoj toj suludosti, ludosti, dotle su išli da su jednog Bajdena postavili u ovom trenutku kad im treba jedan državnik definitivno. Ja mislim da se mnogi tamo zatekaju, ali su mislili da sa lutkom mogu sve da rešavaju, da će to biti kao u igricima. Previše su u svom nekom virtualnom svetu se zaglavili i ja mislim da 99% oni koji su postavili Bajdena da su znali ovu scenu koju sam ti pričao, Saudi Arabija, Sergej Lavrov, Meksiko, nikada ne bi postavili Bajdena. Da im to u snovima nije bila kao mogućnost da im se desi. Tako da Evropa, ja mislim da će, ako se ne završi ovaj rat, zato što nemaju vodu, imaju čaše, ali nemaju vodu s kojim bi napunili čaše, propasti. Drugo, oni su stvarno našnapali te evre. Ljudi moraju da shvati da je to, kakav je to vazduh. Nekad se pričalo kao, ne znam, dolar najbolji je bio proizvod izvozni Amerike, koštao je 7 centi štampanja, a ti ga prodaješ za dolar. Manje više evro je tako bio. Vi sad na Enter, na primjer, evo, daću vam primjer zašto bi ja, na primjer, zabranio prvo da se elektronski kupuje ovdje bilo šta sa evrima, samo cash, ako mogu da donesu, a posle bi ih to... Uveo bi da postoje dve vrste evra, jedan je elektronski i on bi ono 1 dinar i 1000 evra i drugi on je normalan, ali mora da ima zlatnu podlogu ili neku drugu, jer drugačije ne vredi. Šta se dešava, šta su oni uradili? Naprimjer, ja sam Nemac neki, ja odem da kupim, daću ti u stvari primjer ovaj, to je, on je gostovao kod mene, Zoran je Ivković, to je moj prijatelj iz Amerike, to se njemu desilo, evo, najbolji primjer. On je zbog svoje neke firme teo da kupuje neke kamione i tražio je od američke banke kredit. I uvijek je bilo da ti tražiš kredit, dobiješ u Amerikancima, kod Amerikanaca je super što kod nas ako je hipoteka 100%, kod njih je bila na primjer 40%, 30%. Ako pukne kredit ne moraš svi 100.000 da vraćaš, nego 30.000, znači manje staviš pod hipotekom i mnogo bolje. I on 2-3 puta tražio, to je bio... da nije nebitno koliki kredit je bio, stvarno je htio da kupuje kamione, mu treba. I šta mu se desilo? Pokazivao mi taj mail. I on sad im šalje, kaže, ljudi, treba mi nikako da mi vratite, da mi date uslove pod kojim mogu kredit, kolika je hipoteka. I samo jedan put kažu, gospodine Ivkoviću, pošto ste vi otprilike dugogodišnji naš saradnik, ono, klijent i sve, dobili ste kredit, bez problema legovao mi u celom iznosu. I on mi vraća mail, a hipoteka kolika je? Što ste uplatili, možda ću ga odbiti. 0%. Ja pitam Zoki šta to znači. Pa, da sam bio pametan, nego ja, on je već krenuo kamion. Mogu sam da kao puku kredit i da uzmem sve pare. Te pare ne postoje. Oni mogu da, znači, da dođu ovde u Srbiji da kupi zemlju od 170.000 dolara, na pare koje ne postoje. On je vazduhom kupio. Vazduhom bi kupio te. Mailom je dobio obaveštenje da sam ulegao. Hipoteka je nula. On je bio začuđen. Kaže, ne, on čovjek zato i razmišlja da se vrati ovdje. Kaže, ljudi, to nije normalno. To nema veze sa ekonomijom. Kako da garantuješ? Onda nije ni čudo maski odao. Odatle im pare. Ko zna koliko su njima davali pare na ono, sve napumpali im akcije, odatle skočile akcije i sve ostalo. U stvari, to je sve virtualno. Sve ne postoji, ljudi, ne postoji. Oni dolaze nama, kaže, kupuje fabriku za 1,5 milijuna evra. Kako kupuje isto? Ode u Nemačku, evo, ja sam Nemačka, odem u Nemačku banku, oni mi na osnovu toga daju 1,5 milijuna, dođem ja, ja nisam uveo 1,5 milijuna u kešu ovdje, dono, ko nekad pare u kovčegu. Ništa, donio sam samo da piše mail da Nemačka banka garantuje da ja imam 1,5 milijuna. I oni su mi dali, oni garantuju. Ja sam razgovarao, to sam i pričao u svojom prelistavanju. Pre neki godinu i po dana, otprilike, sa nekim našim bankarom. Ja sam ga pitao koliko je ovdje pokriće sa
novčano eura sa novčane mase sa onim u protoku koliko. On rekao je 10 do 20%, to niko ne zna, ali otprilike toliko. Kaže, pa šta to znači? On kaže, pa kad bi svi tražili mi da im isplati se euro u novčanicima, svi koji imamo na banku, oni bi imali 10 do 20% samo da nam vrate. Ostalo ne postoji. To je kao zvanično postoji negde. Ne, ni u optici. Postoji taj novac. Ljudi, oni tako nam kupuju ovde zemlju. Zato sam ja protiv privatizacije, kupovine i sve ostalo. Oni kupuju i oni sa vazduhom, oni nama daju kredit koji je vazduh. Oni, evo za metro, ja sam protiv njih metroje. Sad evo apelujem ljude koji su svi van Beograda. Ja sam Beograđan. Beogradu ne treba metro. Postoji mnogo jeftini načini da se prave, da za milijardu evra otvorimo novi Ikarbus koji bi proizvodio samo gradske autobuse za celo Srbiju. Svaka četvrta ulica se bude GSB ulica i taksi ulica. Ne mogu obične autobusi da idu. To je u Brazilu, u Nemačku, u Lijonu, u mase gradova rađen. Svuda funkcioniše super. Autobusi idu na svakih minut, bukvalno minut, jer se ih toliko napravio. Imaš ih toliko, na svakih minut idu autobusi. Oni imaju do 10-15 stanice da ako bi ispao neki autobus iz... da ne bi cela velika trasa, ti imaš i ne, manje zagvađuješ, metro je već sad skup, uopšte se ne isprati, svoju industriju razviješ, svoju proizvodnju razviješ, svoje autodelove pravi, svoje, sve svoje zaposliš. Mi ćemo 4 do 6 milijardi evra da se za cela Srbija za beogradski metro. Čemu to? Ustanite vi ljudi dosta, eto, ja sam protiv toga beogradizacije, ali ničemu ne vodi ovo se. To ovo je način. Mi kako dobijemo? Mi uzimamo kredit, opet i to na papir, da bi strane firme to radile. Za nešto što... To je ono, uvaljuju nam, nama treba voda, eventualno kafa, nama uvaljuju soko dunje. Može, ali ne mora. Ali mi ćemo zbog soka od dunje da prodamo vodu koju... Mislim, ono... Gluposti, ne smemo... Ljudi, to se ne radi i sve ostalo. E, to oni rade. I to, ta kriza će se preliti na taj način u Srbiji. I kad se je rekao gladni, nije tačno, bit ćemo gladni. I te kako ćemo biti gladni? Evo odmah, što vam kažem. Prvo, dosta naših poljoprivrednih zemljišta je u rukama stranaca. PKB, gore Mađarska, Mađarska, sever Bačke je u mađarskim rukama, Hrvatski, koliko ova fabrika ulja je jedna u hrvatskom vlasništvu. Dosta hrvatski tekuna ima zemlju po Vojvodini i sve ostalo. Drugo, ja znam, medicu, to sam govorio u emisiji pričao, sad je, kad je počela kriza, pre 2-3 meseca se to dešavalo sve. Na crno dolazili su autobusi, autobusi, kamioni iz Mađarske i iz Nemačke su uzimali iz ulje. Zašto su na crno ovi kupovali sa mnogo veće cene ulje, naše ulje, nego što bismo mi ovde ga prodavali. I oni će, naravno, na carini, pošto je ovde koruptivno i sve u okviru države, propuštali su to na carini. Imamo masovno da izvezemo hranu. Ja mislim, ne bi se iznenadio da je Šulc rekao, kad je došao Vučiću, jedan deo hrane možeš da izvezeš na taj način. Nije to direktno ono, nego mislim, neki kupoprodajni ugovor između Nemačke i Srbije, to se tako ne radi, nego ćeš da zatvoriš oči kad se, mi ćemo štampati vazduh, ne ora, nego vazduh, mi ćemo vam taj vazduh davati, a vi ćete nama, i onda će oni kao, super, za 4 eura sam 5 prodao ulje i tako dalje, ostaćemo ljudi gladni. Moramo na proteste na ulici, a pogotovo, mi smo pričali o ovoj gej paradi LGTB, ja mislim da je to trenutak, ako mi to dozvolimo, da bude Beograd centar Euro Pride-a, mislim, bolje se spakujemo i svi idemo u Rusiju. Ajde za kraj još jedno pitanje, to je to, da završimo emisiju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić nije uveo sankcije Rusiji, jedina evropska zemlja je Srbija koja nije uvela sankcije. Da li očekujete da će to tako ostati? Da, prvo i da li treba da se nadamo da... Prvo grešiš. On je uveo sankcije, a to što zvanično nisu uvedeni, to je zato što je bio one miting podrške Rusiji 4. marta i kasnije, zato što 80% stanovništva srpskog neće sankcije, ali on na sve načine, a izvezi robu Rusija, sankcije. Jel, sam ja izbacio onaj video snimak o tome kako se utovaruje naše oružje za Ukrajinu. I šta je bilo, zovu mene da pitaju da li su, odakle mi informacija, a ne
ko radi i šta radi, nije im bitno uopšte da zaustave to. Sankcije su uvedene Rusiji, samo što zvanično nisu saopšteni. Glasamo uvek protiv Rusije bilo gde. Znači, sve radimo kao da su sankcije, samo zvanično nisu, jer zna, ako bi zvanično bile uvedene sankcije, da bi imao narod u predsjedništvu i da bi završio kao Aleksandar Obrenović. Ali da budemo realni, Bugarska je uvela direktne sankcije, proterala diplomate. Ona je Evropska unija, mi nismo Evropska unija, jesmo mi neutralna zemlja. Jer jesmo, poštujemo svoj zakon. Šta mene, baš me briga šta Evropska unija radi. Jesam član Evropska unije, nisam, jesam član NATO, nisam. Narod je jasno rekao šta hoće, ide se na referendum i neke zove. Kažem, ajde izvezi bilo što u Rusiji. Sankcije su ljudi uvedene, samo se javno ne kažu i sve ostalo. I ona... I to, ako on pređe, to mu je ruska strana, to imam dobra izvor. Rečeno jasno, mi ćemo, ako uvedeš sankcije, prvo, Srbije neće uopšte ruski gas i ovom što dobije, neće dobijeti uopšte. Drugo, smatrat ćemo izdaju neka prijatelja. A izdaje prijatelja od Rusa se smatra najgorem izdaje. Neću da pričam kako se to završava, jer ne, ja znam u istoriji kako se završavalo, ali to je ono, to je izdaje kao kad je Tito Stalina izdao. To je ta vrsta izde, a znači to je rat, to je objava rat. Ljudi, sankcije Rusiji, kad mi uvedemo, to je objava rata Rusiji. Kad uvede jedna Italija nije. Jer mi smo braća i prijatelji i sve ostalo, i Rusi staju i brane naš suverenitet. Italija ga ruši i sve ostalo. Shvatite to još jedan. Tako da, Aleksandar Vučić je uveo, ali narod nije uveo sankcije Rusiji. To je razlike velike i tu će se lomiti i mislim, ja mislim kad me pitaš sve da će događaj ovo oko LGTB biti vrhunac, ako pustimo to mi smo propali kao narod, ako ne pustimo može bude kakav 7. jul. Jer ja nikad veće i to, nikad više nije, svakodnevno me zovu ljudi i pitaju šta da radimo za taj LGTB. Znači ovo u odnosu na sankcije kada je bilo onaj protiv za podrška Rusi, ni 50% nije. Znači, čak i meni su i policajci prilazili i molili su nas, pazi, ja nisam političar, ali su videli da se medijski, kao kaže svima, neka budu što aktivni. Oni vrše pritisak na svoje nadležne da ne desi se taj događaj, sami neće, jer sami neće i da stanu ispred naroda zbog toga i da brane. I kaže, što je veći pritisak u javnosti, veća je šansa zato što će oni raditi da se to odluši. Kaže, kad me oni mole, zaustaviti to, jer ljudi, svano, to kraj se tema, oni se igraju vatru. Ali svano se, evo poruka, to je igranje vatru. Ne zato što ja imam neku organizaciju, nemam ili nešto sve, nego vidim koje je raspoloženje. To će ljudi, evo, ako gleda Vučić može ovo emisiju, ili prati, ili neko njegov, to će 7. jul će biti mači kaša i drugo poruku za vlastima, ono što druge. Sad ljudi će biti naoruženi maskama. Tako da vam suzavac više ne pomože. Ljudi znaju da se odbrane od toga, znaju svi da koriste sad maske, svi imaju u kući maske. Tako da ja znam masu ljudi koji su i već i na nekim protestima išli, pokazivali su mi kao pa nemoj da me snimaš, nose gas maske i ovo sve ostalo. Tako, a neki su, Bog mi, poneli suzavce. I to kad sam vidio jedna baba da je ponela, rekao sam na jednom od ovih protesta koji su skoro bili, ja kad sam video babe da nosim suzavce, nego mi nije dala da snim. Rekao se, tu je kraj, Vučiću, gotov si. Nego mi bilo krivo što me molila kao nemoj. Gospodine Zlatanoviću, veliko vam hvala. No. Hvala i tebi što si me pozvao i uvek ću se rado odazvati. Da. Ovo je bila emisija Direktno. Ja sam Nikola Stanojev. Do sledećeg viđenja. Ostajte u zdravlju.